Čini mi se da je dosta dobro, unutra je prostor, sve je dobro sređeno, ima malo kašnjenja, ali u redu je sasvim sve. Okay. Kako su vaše očekivanja, ali igraš? Da, igram za Srbitas, pa nadamo se, šta, top 3. Ja mislim Equanimity, nisam siguran. A mislim šta je nam, top 3 nam je cilj to, ali... Znači ne očekujete previše otpora? Pa nema tu nekih timova koji mogu sad neki otpor prevelik pružiti, osim eto Gumi, Sizifus i... Tko još ima? To su, eto, Gumi i Sizifus, jedino oni mogu nešto. A Pimpeki? A Pimpeki ko Pimpeki, šta je da. Dobri su, ali treba još pure. Molim. Pa savršeno. Reci to ponovo. Savršeno. Reci pa je velika glava. Pa je velika glava.